Druga mlada. Nešto važno da ti ispričam. Joj, je nešto loše? Kunim ti se. Nije loše. Jes, znam da uvek loše, ti kad... Nije, loše kad ja pričam. Nije, znam da ti svašta kažu, zato. Ne, ne, nešto ću da ti ispričam. Pa bila je. Jako bitno za nas dvoje. Za nas dvoje? Oki, ti bi već sa zastavom i plašom rakije ispričao. Znam, ali uče ništa. Pa nisam, zato što... A ono što si mi rekao? Sad ću ti ispričati. Dobro, ajde, idem da pinka. Ajde. Malo zagrljim. Oh, oh, jel? Kojim ćeš kuda, ajde? Direk ti koji budu. Možda bi se ti i ja, brate Marinkoviću, napili, brate, i pobratimili. Ko zna, brate. Ne bi više jedva čekao da ja idem, brate, reći. Do 11 po hiljadu, je? Pa. Odmah pare. Odmah. Šna. Baš šna. Imaš jedan. Ora, znaš, jedan dva mu uvijek pusti malo da mu dam motiva. Ako, ako. To jest? Gdje ćeš? Na sredinu.